До речі. І до Анкажа бишти. У неділю. Do the same routine, same superstitions. Дяця су похистерсала. Да, брате мой. Партида! Не хистериші ти толку, шта вам є? Ночі дані, і те, що стані. I always stand up, I never sit down. Аймо, люди. Grubario, pozdrav, izvorni histi u prvom sastavu, prva ekipa je došla. Prva ekipa je došla, sezona 4, epizoda 27. Ko je Bešir nosio 27? Na neko poznatiji od naših. 20. Sva sreća, preskočio sam možda malo Bradović. Prošlu. Nije, on je 37. 27, možda prošlu, Đole Pantić je. Nije, 25 je nosio Đole Pantić. Kad ga je metuo pod prečku ciganima, on je u Cashman derbi. 25. je nocio. Ti Đole Tomić. A da, Pantić, jeste. Nešto mi uglavljao. Pantić Ruža, da, on je nosio, ja mislim, 25. 27. Ne, nije nosio 27. Ko je nosio 27? Daj, ljudi, setite se. Srđan Zindović, na primjer. Ajde, nema. A ne, brad, dobro, ajde, setite se. Ajde, da kažemo 27, Trg Dobre, Republike Mirjevo. Dobro, epizoda 27. Trg Republike Mirjevo. Izvinjam se, braćo, prošlu epizodu sam morao da preskočim, pošto je bila Miljković 26. Nikako ne bi mogao tome da prisutujem. Umetnik u ljubavi. Neću da vam ispričam šta je radio. Da. Ovaj, uglavnom, bio sam na romantičnom vikendu sa svojom lepšom polovinom. Ovaj, uglavnom, basket, sve super, futbal, totalni kanal, tako da ćemo imati ovu šizofreničnu epizodu, Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Hoćemo počnemo sa basketom, ćemo... Ne, prvo futbal, pa da zatvorimo lepo. Da, upravo ste. Jingle, pa krećemo. Samo ću da kažem, dvostruki aršini u onoj sezoni, Filipovski, šta ti ja znam, tad se... sa rukometom produžavao fudbal, a mali sport zvani košarka se ostavio za kraj, ali nema veze, ja, mi smo velikog bi, srca. Cinici bi rekli da su se neki palili na trenere samo na osnovu njihovih dimenzija. Sajzisti, tako zvani, ali dobro, ajde. Da, ali vidi... U toga Gile 13 pobjeda za redom. Lepo smo rekli... Bravo. I rođen da pređe. Bravo, da, ide, da ide prvo tužna, onda lepa tema. Ja ne znam šta se buniš. Jeste, bravo. Ništa, ništa, sve okej. Okay. Fudbal, džingl, krećemo. O, baklava. Nisam ja od, u lepoj sunčanoj Valenciji rođen tamo sa štiklicama. Ja sam rođen u jebenom Štitaru. Kao i vi, Dripac, isto. Jel tako? Gdje su kiflice? Da vidim pune tribine, nasmijenih ljudi. Ili se i vije. Ega te srke! Umri! Umri! Ko će otvora? Znači, prvo imamo Surdulica, Stanoje, dobio si Surdulicu. E, moj Stanoje, ima i gori od tebe. Ali ovaj put nije bilo i trubača. Nije, da. Ovo, nisu bio na utakmici, ja sam totalno prekinuo. Ja, ljudi, evo, najiskrenije vam kažem, ja ne smem kad vidim na nekom portalu vest o Partizanu, fudbalskom klubu, ja ne smem da kliknem. Imam, majke mi, znači, sve ovo što se dešava s basketom,
ta euforija i stvarno, stvarno me ponelo. Ali ovo što se dešava sa, sa fudbalskim klubom mene ubija. Znači kao speedball ono, staviš liniju heroina, liniju kokaina, ubija me. Znači ono, ne znam da li da se... Da... E, zato o, je ovo najbitnija. Dobro, protest, da. Ovaj, ali ajde prvo da vidimo ta utakmica, ko je bio, vi ste bili, šta ste vidjeli, kukala na majka i, ovaj, i šta je Šešeljev sledbenik napravio tima. Nisam bio, nisam bio arena ovaj termin, dobro, da. Ovaj, ali gledao sam, nažalost. I što je najgore... Šta se dešava? Pa, što je najgore, nismo igrali loše uopšte da, na tu. Da, što je najgore, znači, pa ono, pričam, Art Media. Da, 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 ovo je relativno ok odigrana utakmica. Art Media, ono, neće duđe i neće. Da, da, znači, pa dobro, to je nekako, znaš, ono, kad, kad krene on, onda svi šilje na tebe i to, to je tako, jebe, kad si u kanalu, onda ti se dešavaju takve stvari da odigraš korektnu utakmicu i da te pobedi ovaj poslednji plasiran ili pretposlednji plasiran. Pa da, ali častimo bodovima. Znači imaš dva poklon boda. Dva poklon gola za, za protivnika, imaš tri stative do 20. minuta, imaš Natkov prvi promašen penal od kada je došao u Srbiju. To se sve dešava na istoj utakmici. 4.5 meseca bez pobede na svom stadionu. Od tvog rođendana. Od mog rođendana, 13. novembra. Evo, uključujući i prijateljsku utakmicu protiv ovih ziljevih bugara, da, lažnih CSKA, Telekom. Kur za ciganite, PFC CSKA. Pozdrav za Dučea. Od kako je ona prokleta kineska kompanija došla da pokloni pod nacima navoda sponzorstvo. Pa ne, to je onako interesantna koincidencija. Da, da, mislim... Ja, stvarno me zanima. Vidi, znači, ona vrsta fanatizma koju imaju ekološki aktivisti, ja mislim da je to jedino rešenje. Da, da, da ću to za trener. Ovaj, mene zanima, ljudi, šta se dešava sa igračima? Znamo ko je kriv, nema potrebe, pričat ćemo u nastavku. Šta je ovaj, šta se dešava pa sa igračima? Pa ne možemo da znamo, možda... Sa timom, sa trenerom, šta se dešava? Kasne plate, možda, ne znam. Ali misliš da bojkotuju i da se ponašaju nonšalantno, ono, bolikurcije ili šta? Par utakmica je tako delovalo, ovo konkretno nije, ali opet ono, kažem ti, zajebavaš se tako, kockaš, prosipaš bodove, ono ti se vrati ovako. Da. Čak i kad odigraš korektno da, da izgubiš od, od Surdulice. Ne znam. Mislim, ne znam šta da kažem, ali glupo je da svaljujemo na igrače, još manje na, na Duljaja. Ma ne, ali... Mislim... Ali, mislim, ni po babu, ni po stričevima. Nije Vazora se skinuo. Ma nije. Znaš, mislim... Pa ne, izvini, čekaj. Ti si, ti, čekaj, brate, čekaj. Imaš neki tamo... Ne, vidi, ti imaš tim koji... Diabate, moj omiljen, ima imaš, platu duplo veću nego svi ovi zajedno sa kafanom u Surdulici. Razumeš, mislim... Pa ne ide. Ne, ali ne ide to ni tako. Znači, ti si srozao, ti više nemaš respekt. Nemaš respekt od sudija odavno. Okay. Više nemaš respekt od protivnika. I dalje igraju protiv tebe kao protiv Partizana. Znam. Znači, grizu, ali ne zaziru od tebe. Ne zentaju. I igraju protiv tebe igrači Cigana koji su oni ispozemljivali. Ponovo ti je dao, ponovo ti je dao gol njihov igrač koji je pozemljen u Surdulici. To nije nikako, da se razumemo, no, nikako opravdanje za, kao što si lepo rekao, neki naši igrači zarađuju više kumulativno od, vjerovatno, od cele cijelog GDP-a. Da, od cele Surdulice. Opštine Surdulice minus Tončevgradnja. Ali, ali ovaj, osim ovih objektivnih faktora koje je Crk pomenuo, mislim da je jeziv problem u sportu kad izgubiš samopouzdanje, a ovdje je to više nego jasno. Reakcija Vujočića, koja je prethodila njihovom prvom golu, gde jednu rutinsku loptu promašuje praktično, prolazi lopta ispod njega, dolazi tačno do krilog napadača njihovog i koji da... Naš... Reakcija Popovića posle kornera. Popovića koji je branio... Popović je... Evo, ako poredimo stalno Popio sa u kanalu od derbija, brate. Ako poredimo stalno s utakmicom protiv Kelna, da. Setimo se kako je branio tamo, šta je skidao moguće i nemoguće. Ovo sada, kako ti kažem, mislim da je to eto, kombinacija faktora, ali da se ne lažemo. Da smo mi dobili Surdulicu da. I da smo dobili i Vojvodinu sada i tako dalje i da smo suvereno osvojili drugo mesto, šta bi to suštinski popravilo ili promenilo u našem klubu? Pa, ugled. Šta bi rešilo? Ugled. Koji ugled? Pa neki koji ima ugled, taj nemaš odavno, složili smo se, nema ga, okay, nema nemaš ga. Ugled, nemaš ali, respekt.
moj klub mora da ima ugled. Meni sad više nema ugled. Znaš, to je problem. Briga mene ljudi vani, za protivnike. Ljudi vani koji nemaju... Slušaj, ljudi koji nemaju ovu vrstu emocije prema Partizanu koju mi imamo, dobro, da. Oni klub percipiraju kroz trofeje, kroz rezultate i kroz ličnosti koji su u prvom redu. Da, ali mi ne pričamo o njima. Mi smo to što jesmo i slušaju nas upravo takvi kao što smo mi. Znaš, mislim, pričati o publici, to je ono kao kad pričamo o... Kao kad pričamo o poseti na stadionu, ništa ne znači da dođe i 10.000 publike, zato što neće suštinski promeniti ništa. Bolje da dođe ono 500 Vandal Boysa koji će da gađaju ložu, razumeš, nego da dođe ono ceo zapad da bude pun sa nekim, hajde kažem, ono, aleštinom, što bi rekli Torcida, je to ništa ne menja. Menja to, pogledaš oko neka graje, ali smatraš što će ti kažem. Otišao si daleko, poenta priče je da ovih 500, 1000, 1500, 2000 ljudi koji dolaze su potpuno ubijeni u pojam, jesu. Nemaju nadu i ta vrsta ravnodušnosti i ta vrsta jedne ja sam, linije, ja sam ravne linije koja sledi posle da, svake utakmice. Meni, pa znam, meni... Ja ali sam kažem, to, ne bi, to se ne bi, izvini, to se ne bi promenilo... Ni da smo dobili Surdulicu 6-0. Ne bi, mislim. Suštinski problem je način na koji je taj klub vođen. Slažem se. To je početak i kraj svake priče i zato je po meni protest. Jasno. Opet kažem, jedna stvar koja je morala davno da se desi i dobro da se dešava sada. Da li je prekasno, vidjet ćemo. Sutra, to jest, ajde, danas, verovatno, kad budu slušali ljudi u 6, ispred DNA. E, samo me zanima, da li se zna kad je ovaj tajna večera kada Vučela Hrist se zakucava na prečku i održava sa svojim ovaj, učenicima tu tajnu večeru pred raspećem. Ja, mislim da njih ni nema toliko. Pa da li, znaš ono, da li se zna kad ćemo dobiti još neku šabarčinu iz tog štaba državne bezbednosti, ono, i to neko odvojeno krilo 74. koji su se odvojili i ne znaju su promenili ustav. Ništa mi nije jasno. Ne znam, a po meni kogod može i osjeća potrebu, treba da dođe. Nećemo sasvim sigurno iz jednog protesta otvrati ovo govedo. Ja ne znam ni kako se to tera. Kako se tera i Vučela, najnamazanija i ono, bukvalno najbeskrupuloznija osoba iz 90-ih od političara, a ne znam ni za Gmazuru, za ovog... Za Gmazuru, ja mislim da ono, prvi korak je da ga oteramo, a drugi korak je, treba ga tužiti, treba istražiti, treba naći koliko je para to krme ukralo. Mora odgovara. Ove nedelje je značajna i zbog toga, a ima veze sa ovim stvarima o kojima pričate, značajna nedelja zbog toga što je rok za licenciranje klubova za evropska takmičenja i prilično su... Pa se pojavi ova iznenadna sila koja se pojavljuje i rešava stvar. Iako dugujemo 26 miliona za poreze. Pa ne vidim drugi način da će dolete pare. Ja sam verovao da je ukazivanje ove kineske kompanije koja je navukla lošu karmu, da je to deo te priče. Ukazalo... Da je deo te priče bio ovaj peglanje nagomilnih računa, međutim, po nekim glasinama daleko je to od rešenog. I sad ja ne znam kako će oni, konkretno mislim na ovaj dvojec bez Kormilara i bez ideje kuda bi išli, kako će oni sebi i javnosti da objasne ukoliko Partizan bude izbačen iz Evrope. Šta su objašnjavali za 8 godina, 9, koliko su tu jedna titula i to ono, garantujem da je Vučela hteo krili da uzme, su se da iza poleće Evropi, krili su se iza transfera, krili su se iza kažem, ona titula čega. Sa Markom Nikolićem, ja garantujem da je Vučela hteo da uzme ono, onaj pehar i da na kolenima ode do Andrićevog venca da vrati. Znači, on nije znao šta mu se desilo. Prase je sad reklo pre neki dan da je u Partizanu sve kako treba, osim rezultata. Da, baš to hteo kažem. Sve mi dobro pazi. I osim ljubavi, da. Pa njemu, mislim, i rezultati da su, kako se zove, kakvi trebaju da budu. Jeste. Iz njegovog ugla. Bukvalno, ljudi, ja se stvarno bojim
ovog leta i šta će nama da se dešava, mislim, ove nedelje, a onda i ovog leta. Neki reset mora da se desi, a da bi se desio reset, odnosno Vaskrs, mora da bude pogibija. Ne, ali to je ono što smo pričali posljednjih 3-4 smene trenera ili više koliko radimo ovaj podcast, to je stalno žrtvovanje ljudi, jer znamo gde je problem. I s druge strane, ti ne možeš da računaš, ti dovodiš, da kažeš, naše ljude, što bi se reklo, naše asove koji su neiskusni treneri, ako su uopšte treneri, zato što su to jedini ljudi koji možeš da dovedeš. Koga ćeš da dovedeš, ko će radi sa bagrom. Dolaze samo ljudi koji osjećaju neku obavezu prema Partizanu, imaju volju da se bore i onda ih ljudi pljuju. Ali vidi, neka vrsta obaveze je da sad izađeš i da javno jebeš majku i vazduri. To se slažem, znači, to se slažem i to sam rekao, to me najviše boli, što više ljudi, tih igrača naših, jer ko će vrši pritisak, šta ima? Nažalost. Vili i Crk da Kenju u podcastu. Morate da shvatite da fudbalski klub Partizan od 86. ili 5. kad je došao Zečević, funkcioniše kao sakra korona unita ili kako se zovu oni... Drageta ili ti. Znači, šta se desi u klubu, ostaje u klubu. Ne postoji igrač. Ti, znaš, ono, kod Cigana izađe neki koroban, izađe u neki, ono, pa iznose. Kod nas ne postoji igrač. Oni su majka svim bivšim igračima, sve ih vraćaju po 16 puta i svi se drže kao creva. I svi ti treneri voleli, kao što sam ja volao Savu ili kao što sam volao Gordana, ili ne voleli kao Stanoje, sve to, oni su setovani od Tumbe pa nadalje da rade na taj način. Oni se drže i tu je kraj. Pa ja se sjećam Saleta Ilića koji bog, ono, bogovi zemljom hode, koji nikad, ali nikad, a doživljavao je si svašta Burazeru zajedno s nama, nikad nije rekao reč protiv uprave. Uvek su to floskule, uvek su to opšta mesta i tako te stvari. Nikad niko po komandnoj odgovornosti nije bio kriv, sem trenera koji ono... Da, ali evo, pošto sam ja, meni je Sale ono i više od Boga. Moram da kažem u njegov... Sale, njegov... tebi dule, pa ko ti nije? Pa... Sale, se nego... U nešto mora da se veruje. Ali ajde da pričamo ono... Ne, otvoren. Da ti kažem, mislim da je to što on nije ostao u klubu i što nije na bilo koji način ono, ne znam, direktor ovoga ili u teleoptiku trener ili šta ti ja znam, mislim da je to, da, to je ono pokazatelj. Da, kao što je, ne znam, Ljuba Bokjevčale, baš da, to je rekao, kaže, Marko Nikolić nije ušao u klub od titule, od 2017. To je isto jedna vrsta, što kaže, statementa. E sad, naravno, da bi svi voleli da to bude malo oštrije, malo ne, ali, konkretnije. Okej, vidi, dogorelo je. Znači, jedno je sad pričati o vremenu Zeke Bjeke, pa nezameranja po ovom... Konceptualne slaganje, ovo je star ostanka. Lopovčinu koji će ono žicu iz zida, ono štekerići da izvali, da proda. Mislim, baš je panika, ono. Ne, stvarno ne vidim. Ovde znači... je najveći problem to što realno ne postoje nikakvi formalni, odnosno legalni instrumenti da se oni smene. Evo vidiš, oni zakazuju skupštinu redovno vanrednu na tajnoj lokaciji u tajnom terminu. A i za to se treba zahvaliti gospodinu senatoru, je li tako? U svakom koji sad slučaju, pere ruke od svega. U svakom slučaju tu je napravljen jedan perpetuum mobile koji ne može da se pokvari ili popravi. Da li postoje neka sredstva posebna kroz sportsko društvo, nemam pojma sad već, ali jezivo je što ti bukvalno si u situaciji da oni mogu sada da urade šta god hoće, a javnost može samo da stoji i nemo posla. E, ali javnost ne treba samo da stoji, treba baš da postoji pritisak javnosti, jer nećemo valjda pustimo i da ćutimo ako se to dešava. Mislim. Naravno, zbog toga kažemo da bez obzira na sve i na malodušnost i na razočaranje i na to što su razni ljudi
zloupotrebili poverenje navijača Partizana. Prisustvo u ovom protestu, ja mislim da je stvar čak ono samopoštovanja i minimalne vere u taj klub koji nam svima znači puno. Šta je najveća ironija? Eto, ono, bukvalno ironija sudbine, da moj neki utisak i mišljenje je da ovi uspesi KK-a, ili ako baš hoćete ostoje, da na neki način čuvaju... Neko da kaže, brate, ko je... Čekaj, ozbiljan sam, znači... Pa ja sam ozbiljan. Uspesi KK-a ovaj, na neki način čuvaju ovu garnituru ljudi u FK-u, bar još neko vreme, jer je stvarno fokus fokus je potpuni na Euroligi, na košarkaškom klubu, utakmice na dva i po dana, zaista je teško da kažeš da... Full time posao, realno. Bukvalno, znači evo ja sam juče došao, kao prebijan sam došao na ovu Olimpiju, aj nebitno što sam ono bio na strani pa sam i vozio da bi stigao, krenuo ranije i Šemer, šta te znam. Pa nije baš ono, s obzirom nije neka elitna lokacija, ali ovaj, kako se zove, stvarno je bre, teško je tebi, fizički ti je teško da ispratiš sve ovo što se dešava u košarci i na sve to, ajde sad fudbal, pa ajde sad protest, ovo ono, ne kažem da ne treba da ne treba doći i da ne treba protestovati, daleko bilo, šta više, naravno da treba. Samo kažem da eto kako se ono sve obrnulo, da smo došli do toga da neka dobra atmosfera kao da je malo uljuljkala ljude, malo je, nemam pojma, i ono kao da je loša situacija u košarci, ja mislim da bi onda ono mržnja eskalirala, ono nervoza. Mislim da bi samo nervoza bila ogromna, ali ljudi ne bi imali gde da se okupe, gde da ono razmenjuju utiske, da se istutnje, bilo bi možda malo loma po društvenim mrežama, ali bez nekog efekta. Šta? Ajde malo da kažem, kao što, mislim, ispravna je teza da je fami oko KK Evrolige, pakla pionira, sad pakla arene, doprinela situacija u fudbalskom klubu, to je bojkot koji je tada bio, i da je to sve diglo, da je to diglo priču. A rekao bih da je sad vreme da se košarkaška publika, to je svi koji idu na Euroligu, malo oduže, to je da se makar pojave na protestu ako neće na stadion. Ali vidi, tad je kroz taj bojkot i dizanje KK-a i tribine, tada nešto se izrodilo i za fudbalski klub. Tada je košarka praktično održala navijače Partizane. Spasila tribinu, da. Jer mi smo bili na ivici da se potpuno raspemo. Bili bi ono čkembari, brate, išli bi na neke ono rukomet ili nešto tako. Realno mislim, znaš. Koliko, ne, sad nije šala ono, nego išao bi na neki sport gde... Nešto si ti sad, Milenko, u ovoj diskusiji nabor, što mislim da je tačno. Mislim da je strategija ovog dvojica bez Kormilara od samog početka bila ta da nakon fijaska protiv Šerifa da se sakriju, da puste da prođe malo vremena, malo reprezentativna pauza, malo košarka, da ljudi zaborave. Vučelić odmah izašao sa onom pričom da će da ono, u stilu pravo komitetlije, da će da formiraju komisiju, napravit će skupštinu gde će da pretresu vrlo temeljno i da donesu zaključke i tralalalalala, verovatno će neko da napiše referat. I evo, znači, mi smo došli do te nedelje kada to treba da se desi. Iste nedelje imamo apsolutni klimaks kad je u pitanju košarkaška sezona i imamo najavljenu odluku da Partizan dobija ili ne dobija licencu za UEFA. Ajde vidimo šta će da se desi. Vreme nije sjajno. Eto, to im isto ide u korist. Vazura igrao Dodole, bre. Ali ne znam da li je Dodole, ali u svakom slučaju ovo je neki... glamočko igrao. Ovo je neki rasplet situacije koji njemu odgovara. Ja sam posle ovog Šerifa rekao da se meni čini, posle gostovanja tamo, da se meni čini da bi on želeo da mi budemo klub tog profila. Či je na ono export-import firma, bez navijača, bez identiteta, bez boje, ukusa, mirisa, bez ikakvih takmičarskih ambicija. Žalosno. Mislim, žalosno na kraju krajeva, zato što većina nas je, koliko god da volimo košarku, počela da prati Partizan i da ide na Partizan zbog fudbala. I to je ono...
prva ljubav, je li? Pa ne samo to, nego ja zaista odbijem da pravim podele. Ne, naravno, mislim, daleko bilo. Pričamo intimno o sportu koji je ono, sport koji, sa navijačima. Koji te je povukao. E, ali šta je zapravo još jedno, ono, da kažem, stigao je demant onoga, one floskule čuvene da je FK oslonac sportskog društva i da bez njega kao ništa. Znači, evo vidimo KK da je napravio nikad skuplji tim, da guraju dobro, naravno, sve je to zasluga i, da kažem, pre svega Željka Obradovića i pa ne, tog projekta mislim, koji se okupio oko njega. Ako gledamo objektivno, ono gde možeš da zaradiš ozbiljan novac je fudbal. Ne, apsolutno. U tom smislu, pa jeste, za stabilan klub ti treba jak fudbalski klub. Ali, eto, najgore od svega što fudbalski klub i zarađuje ozbiljan novac, znači, unazad od 85. što kaže Vili, šta ti ja znam. Potpuno netransparentno, ali, sa nejasnim tokovima, sa nejasnim planom, odnosno sa nepostojanjem plana i tako dalje. Ti kad pogledaš, kad povučeš crtu i kad pogledaš koja su sredstva ušla samo po osnovu transfera i UEFA nagradnog fonda, to su jezive cifre, mislim, za ono što gledamo. Ti u košarci ne možeš da sanjaš o tome. Mislim, pa da, evo, sad smo... Osvajač Euroligi dobio manje od 2 miliona evra. Pa ti si osvojio ove godine kroz... Sad pričam napamet, pošto nisam pogledao ovaj konačni ovaj obračun, ali ti si kroz ligu konferencije, kroz znači, treći razredno takmičenje, ja mislim, 3 ili 4 puta više novca osvojio. A vamo si do sad na osnovu pobjeda dalo 810 hiljade evra, a 500 daješ za wild card, znači ti si tu na 300-400 i dobit ćeš još na osnovu tog plasmana i nadam se još koja pobjeda. Vidi, jedino gde postoji bitna razlika, to je i to je veliki iskorak. I zato me nervira ona ponovna diskusija o paklu pionira. Mi smo jedno, ja mislim, 4 miliona na bazi sezonskih ulaznica. Da. Što je baš ozbiljno. Ovaj... Ali na stranu to, vi znate da tu su i sitni transferi ako postoji, nema neke mogućnosti za zaradu basketa. E, ali samo ovaj vezano za taj pomenuti reset što Gaza kaže, stvarno ga je teško sada napraviti potpuni reset i nije da kažem, nije mi neočekivano da se sad ne utrkuju ljudi da uđu u fudbalski klub, iako ima nekih najava, ne znam. Svi su verovatno čuli Milija Babović, Rasim Ljajić, ne znam ko se sve tu, ali Danko Lazović, da. Vivalo mala reprezentacija. Ali ti sad kad pogledaš. Pa dobro, to je Nordeus. Tebi treba ozbiljan reset, znači prvo na trenerskoj klupi treba ti jedno ozbiljno ime koje će da ti donese rezultat, koji će donese neki respekt, a to košta. Pa ti onda treba ozbiljan reset igračkog kadra. Mislim, realno, od golmana preko kompletne odbrambene linije... Brka sa rampe treba se resetuje. Znači, tebi tu treba reset. Pa evo, krenuli su da resetuju... Pa jesu, krenuli... Ljubu Perića. Ljubu Perića, da. Ali ljudi, znači prvo ono... Izvini, pa onda do infrastrukture, znači na šta liči stadion, na šta liči Zemunelo, ti prosto nemaš više ništa. Ali vidi, stvar je u ljudi nisu nerealni što se toga tiče. Niko ne očekuje da ti smeniš upravu i da si kroz 2 godine u Ligi šampiona. I ja računam da počne normalnije poslovanje. Pucanje na Ligu šampiona je nešto apsurdno. Ne, naravno, mislim, ja sam rekao konferens Lige za uvek, ali pričam čisto ono, ne treba ono sad, kao jebi ga, ne može ništa. Da, pod jedan, nek dođe neko ko neće krasti. Znači, to pod jedan. Ma neka dođe neko ko hoće da vodi... Neko, lakše pitanje za manju ocenu. Da. Nek dođe neko ko hoće da vodi fudbalski klub, a ne da od Partizana pravi tezgu na kvantaškoj pijaci. Dve stvari sam teo da kažem. Prvo, realno, niko neće da ispusti zlatnu koku. I niko neće da napusti Partizan u situaciji u kojoj on igra u kontinuitetu evropska takmičenja i pravi milionske transfere. U tom smislu mislim da mora da se desi ova vrsta potpunog sloma da bi usledila neka vrsta promene. Druga stvar, ova godina je bila idealna
da se tako nešto desi, zato što drugoplasirani izvesno učestvuje u grupama UEFA, što povlači sa sobom određena finansijska sredstva, koja nisu mala. Ono što, što se sad dešava, čemu prisustujemo, a još zimus tokom pauze smo slutili da će biti tako kad smo vidjeli kako protiče prelazni rok, mi smo na putu da budemo četvrti... Samo da pokušam da... Ili možda čak i peti. Da, da. Samo pokušam da objasnim ljudima poslovnu nijansu prodaje fudbalera. Kad prodaješ fudbalera u inostranstvu, ti si oslobođen PDV-a. Kao kad prodaješ robu u inostranstvu. Znači, izvoz. To je ono što kaže Ćurković kad ga pita Brankica jeste platili porez za kešbanu. Da, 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 da. Pa kao dedo, pa vidite skigovodstvo. E, službe računovodstva. I to, i drugo, što je, mislim, realno fudbal u celoj Evropi je polumafija, čast izuzetcima, ali svude su muljavine. Nema, to jeste. To, to neko što neko se, mi reče pre neki dan kao, pa treba kao nekako izvršiti pritisak preko FIFA UEFA, reko, pa to ti je, to ti je glavna mafija. Ali, ali je... ono što, što, što je rekao Dule, totalni reset je, nažalost, eufemizam za nešto što može samo da znači jedno, a to je nuklearni udar. Sve ostalo, ne postoji totalni reset. Sad nas četvorica da dođemo. Iz najbolje namere, iz domaćinske namere i ono rođeni i odrasli s Partizanom. Nećemo moći sve totalno da resetujemo. Ne postoje uslovi za to. I to ti odma, odmaže i... Znaš, ono, ti si sad, ne znam, alkoholičar i totalni reset hoćeš da uradiš. Okej, okay, ne piješ. Ne viđaš se sa društvom starim. Ali tu je papagaj koji te gleda dok si pio. Nećeš da ga skloniš. Ne, ono, plastično parafraziram, ne, ali, ali... ne postoji, živećeš u istoj gajbi. Nećeš je prodati zato što si bio alkoholičar, pa te to podseća na tvoje, ono, vidi, Batija Bečković roći. Razumeš? Nećeš. Da ne idemo u metafiziku, ne može Partizan na đubrištu da bude Gladiola. Razumeš? Ne možeš ti da imaš fudbalski klub... Ako je ruža procvetać, slažem se. U drugom sportu. Da. Hoću ti kažem, ne možeš u fudbalu ovakvom kakvom jeste, u državi i ligi ovakva kakva jeste, da, da očekuješ da ćeš imati klub koji, koji će da bude... Postoji jedno rešenje... Uzvišeni primer postoji poslovanja. Postoji jedno rešenje i to zavisi od vlasnika kluba, koji je ovde država, koji je sada SNS, a to je privatizacija. Tog trenutka ćemo... srušiti sve naše snove ili sve naše more. Doći će neko, kupit će taj klub, mi ćemo navijati, šta će biti s tim klubom, ali to je jedino i najpravednije rešenje. Ne sad da zastupam surovi kapitalizam i Libek, ali to je jedino Bili, što vredi. Da bi došli u poziciju da se privatizuje, moramo da znamo šta vlasnik želi da kupi, šta kupi. I, slažem i drugo, se. I drugo, ili prvo, nije isto da li kupuješ, vrlo dobro znaš, da. Firmu koja nema kolateralu nikakvu ili ima ogromne dugove neplaćene, koja... nije to, koja ima ti ne kupuješ. Jezive tu. Bilance koja nema perspektivu, koja nema imovinu, koja ima stadion koji se raspada i tako dalje i tako dalje. Ali to aseti kod, kod klubova fudbalskih, to, to je najmanje bitno. I stadion, i igrački kadar, i to. Tebi je tu tržište i to što ti možeš da izvezdeš. Partizan je u mnogo dobroj poziciji zato što je drugi na tržištu Srbije, a verovatno prvi na tržištu bivše Jugoslavije, se ne lažemo. Jel za Cigane ne navija toliki broj ljudi kao što za Partizan navija i u Hrvatskoj, i u Federaciji, i u Makedoniji, i na Kosovu, Crnogori. I u Crnoj Gori, ne navija toliko ljudi za Cigane. To, znači, pa, tržište kao tržište. I u Sloveniji. Da, pa dobro, da, i u Sloveniji, šta ti ja znam. Tržište i ono što, što ti uvek najvažnije je renome. E, ti imaš renome svoje škole. Smejali se ili se ne smejali, znamo sad kakva je ta škola, ali vidi, ti si iz te škole izbacio Burazeru od izvini, onih neviđenih... Da. A izbacio si i trenere koji su napravili te neviđene jedno. Transfere. E, to, to je ono što se kupuje u Partizanu. Ne kupuje se stadion sa ugrađenim SS-ovcima, unutra ne kupuje se ono... Ti, pre, da li ti u nekom trenutku razgovaraš sa Vazurom. U nekom trenutku...
Ma ne, ne razgovaraš sa razgovaraš sa vazduhom. Pa ne, ne razgovaraš sa vazduhom. Nažalost, ne, ne. Da. Razgovaraš sa tom sivom zonom što su sportska društva. Evo, ja radim u banci, sportsko društvo se ne finansira. U mojoj banci moramo šaljemo u centralu. Ako hoće da dođe FK Partizan ili FK Surdulica da uzme trotinet, ja moram šaljem u centralu zahtev. Zato što je shady vlasništvo. Vlasnik je država. Ovo je društveno, to ne znači ništa. Nećeš pričati sa Vazurom, zna se s kim ćeš pričati. Izvini, da li znaš da je Vazura generalni direktor? Da li, ništa... Da je on profesional, on je lice angažovan u klubu. On ne prodaje klub. Do trenutka... Vlasnik prodaje, a to je država. To je ministarstvo za sport, verovno. Znamo svi kako bi eventualna pa ne bi prodaja Vazur, tekla, ali do nje neće doći. Ja ti govorim samo da u svakoj varijanti, to hoću ti kažem, u svakoj varijanti budućoj u kojoj se raspravlja o sudbini našeg kluba, da, do isteka mandata aktuelnog, u slučaju da se ne povuče, Prasac ima... Ima bitnu ulogu. Nema, ništa. Evo, veruj mi, znači, ni kao generalni direktor, sve da je najbolje na svetu, nikoga ništa ne bi pitao. Ne bi on mogao da raspiše tender, ne bi, znači, sve ti to diktira vlasnik, to jest država. To jest ministarstvo za sport i razoru, ili kako se već zove. Kakav ste vi, out of context? Ne, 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 pričam kako jeste, da. Mislim, daj ljudi da razumeju, jer mnogo se brkaju pojmovi. Prvo, mi smo jedina zemlja. Ja mislim, možda i u svetu se, možda ne znam, Angole, brate, ili Somalije sa piratima, gde vlasništvo postoji na sportskim klubovima, a u stvari futbolskim naročito, a ne postoji. Jel nemaš vlasnika? Tu se društveno se i dalje koristi, da je to društveno dobro. Ne postoji društveno. Postoji samo Zvezda, Partizan, Vojvodine, šta ti je, ne, ako i Vojvodine. To je društveno. Znači, ko prodaje to? Ne prodaje ni Vazura, ne prodaje ni Zbiljić, ni Terzić, ni Baba Kurana. Prodaje koje, Udovičić, ko je već ministar za sport, sad ne znam. On raspisuje tender. A zna se ko stavlja uslove za tender. Ako dođe do toga. Ali mislim, nažalost, da se to reće desiti. Ne vidim, da smo bez veze izgubili vreme. Jes, zato ti kažem. Da pozovemo ljude, znači da dođu danas na protest, sutra, to je danas. Na protest, da pozdravi Marka Ćelavog iz Topole. Kaže da prestane da je troluje. Nisam ja nikakav gospodin. Ne, ne, gospodine, izvinite. Biću velika čast. Da dođe ko može, stvarno, ono... Mislim, nisam nešto ubeđen da ćemo ne znam šta dobiti, ali bar će biti dobro zezanje, sigurno. I da tu, ono što se kaže, završimo ovu temu sa 40-dnevnog pomena, Bog da mu dušu prosti, i to je to, pa... Jeste, evo, Milenko se već malo uzvrtio. Imaš ti devojku, džingl, pa da idemo, a? Skribi, pake. Imaš devojku ti? Just gonna go out, get my blood, sweat, and tears. Perché tifi Partizan letterato? Mogu samo još nešto da kažem u ABA ligi? Yes, sir. Miljenko, dobri moj. Ostavi ideja prvo. To sam u tebi i kupio, Miljenko. A popi, pivo. Samo da obavestimo. Jedno pivo, malo. Da je Miljenko odlučio da otvori pivo. Mislim da je bio i red. Šta piše? Koko? Ima pivo, sad će devojka. Koko Viking. Koko Viking. Ajde, smo živi, zdravi. Ajde, ključili kao ko želira. Da. Pokloni se i počmi, što bi rekao. Alo. Pokojni Siniša Mihajlo. Pa.
Da se poklonim pre svega gospodinu Željku Obradoviću, da mu se zahvalim još jednom što je celom timu, evo ja, što je demantovao Crka, koji je rekao da ga baš boli kurac, da se vraća. da, jeste, to su mi zlopamtilo. Zlopamtila su mi izvadila taj citat, jeste. Da. Samo nek me demantuju na takvim temama, nemam nikakav problem. Lažeš. mrzim. Ali onaj sjaj u očima kada izlazi sa terena. Da. Mislim, cover foto, nema diskusije, šta je. Nema diskusije i svaka čast još jednom i Dragani koja je uhvatila taj moment, ali i ostalim... A i meni koji sam urekao da neće nikad doći. Tako je, ali stvarno mislim da, ajde, opet malo digresija pre ovih rezultata. Bilo je tu nekih ono projekata i ljudi koji su radili oko Partizana, što volonterski, što pretpostavljam, ne znam, za neke dnevnice, hororare. Ne znam, evo, da krenemo, Reflektor magazin, šta znam, Partizan net, pa onda brojni... Kako se zvao li vaš, 625? Ne, Progzin. Progzin, da, je. Kako se zvao? Imaš 0,6. Imaš fanzin svoj i ne znaš kako se zove. Imao sam 3-4. Ima nekoliko fanzina. Nekoliko, brate, fanzina. Ima Jusufa, ima Bekos. Ne zna kako se zove, brate. Ja sam majke. Dime, u pola noći me probudiš, ja znam da je moj fanzin Trekolobio. Trekolobio, kako se zove. Pa menja imena je. Da, pa to tek ne možeš da pohvališ. Partizanov bolesnik. Vesnik, da. Ne, ali da pomenemo sad bez zajebancije i Draganu i Olivera i... Pa, i Partizan foto. Olivera ne bude ljubomoran, realno. Ne, i Partizan foto i... I ovu Emiliju. I Maju promaju. I Maju. Oliver, znači, prvo... Svi ljudi koje sam i sve, da kažem, projekti i grupacije, kako god da... Ja bi Jovanu da... pozdravio, samo da se zna i ovaj, i dalje te volim. Da, ako, dobro, bre, aj pusti me, jebote. To na radio dženarici, znaš, to ne uhisti. Znaju si ko je, brate, Jovana, tako da nema potrebe. Umetnično ne prekida ga. Ne vredi, gotovo. Ajde, treba da postupim kao crku nekoj od prethodnih epizoda izgleda. Naravno, svađa, samo svađa. Vida, kups u Srbiji. Sad stvarno, bez ikakve ironije, svaka čast svim tim ljudima koji su oko Partizana, ne samo ove godine kada je sve lepo i kada je sve sjajno, nego i unazad 5, 6, 7 godina, koliko se ja sećam, svi oni su bili tu. Naravno, neki od tih projekata su malo mlađi, kao i naš, na kraju, podcast, koji je krenuo... U lepo vreme. Pre Galeba je krenuo, samo da se zna. Krenuo je u lepo vreme, ali onda je zahvatio najgore vreme što se tiče KK-a, pa sada hvata, nažalost, i najgore vreme za FK-a. Sada, ako ćemo iskreno, počeli smo, Trink je već došao, jel tako? Jeste. Ali to je bila ona prva sezona ovako onako. Tako da nije baš, sveć je bilo tražimo centra. Ne, mi smo krenuli u onoj drugoj sezoni. Nismo, ne. Nego, ne, ja mislim. Trink je došao u novembru, mi smo počeli u decembru. Aman, čoveče, Bolonja je bila tri meseca, a to je ta sezona. Da, on je došao 18. Jeste, upravo. Trink i Sava u fudbalu. I onaj, kako se zvao, onaj Litvanac od 160 kila, što ništa nije uradio. Parahuski. Parahuski, da. Ali, kažem, zahvatili smo i neka lepa vremena, ali uglavnom su to bila teška vremena, što za KK, što za FK. Tako da, svaka im čast svima njima i na kraju... Od decembra 19. Do sad da vidiš broj titula i to sve su teške vremena, izbušću se šrapci. Ne, ali ta sezona, košarkaški gledano, ta sezona je slutila da će da se desi ono što smo dugo čekali, ono da ćemo da iskinemo u ABA i da se vratimo u Euroligu. Ta sezona je najavljivala sezonu Filipovskog. Pa jebi ga. Ta sezona je najavljivala sezonu Wuhan, brad. Jebi ga, ali onda je, znamo i svi, došao jedan gospodin, trofejni trener, koji je obesmislio neke stvari, koji smeta mnogima. Obesmišljao Euro ligu, kažu cigani. Privatna. Ono što je njegova ova ABA liga, ili taj? Taj. Da. Njegova privatna liga. Zamisli da nije Senilan, šta bi radio. I da je nešto osvojio, da ima nekog iskustva kroz karijeru.
Neki kažu da ga vreme nije zgazilo, volim mislim lepo, kako bi. Znači dok se ne osvoji ABA, ništa. Ne, ali ajde, nećemo da boksuziramo, istina je da nismo još uvijek ništa ni osvojili, nismo se ni placirali u taj top 8, tako da ajmo mi još uvijek ima ona Nedovićeva utakmicu trojka. Po utakmicu, ima još, da, još uvijek. Visi znači, nam kao znači, mač nad glavom. Postoji šansa, ako mi izgubimo sve do kraja, a ovaj Čovići klub dobije sve do kraja, imaju šanse da nas prestignu na 11. mesto. To jedino nisu ovaj, sračunali. E, pustite debile, to nisu za zadnju onu temu. Tako da, Elem, imali smo jednu veliku utakmicu, stvarno veliku po svemu. To je nekoj euforiji koja se napravila po toj nekoj pomami za kartama, za ulaskom u dvoranu. Pa 50 evra se prodavao ovaj gornji prst. Na crnom tržištu. Stvarno pitam, šta se je desilo? Znači, mislim, ono, u temi sam, gledam sve utakmice, ne idem, ali gledam. Ovo ludilo oko Olimpijakosa, da su mene zvali, ono, zato što sam kao u priči, da su mene zvali, ono, ljudi koje nisam čuo po 10 godina, da traže po 2-3 karte. Ne, to je bio Real Madrid, ništa, onaj fudbalski Real Madrid, Liga šampiona, to je to bilo. Kad Bilja City, koja radi za Pink tada, ide i Pipa Ronaldo po nogama i pita ga na koliko su osigurane tvoje noge. Uhaja, tu majke mi, ja se toga sećam. Elem, šta se desilo, ljudi? Pa kako šta se desilo? Desilo se... Igraš po prvoplasirane ekipe Mas, u jednoj ligi, igraš ajde, za to pošan posle 10 godina. Ne, četvrtak se desi Real, ali Olimpijakos raspali, mislim. Šta okay, raspali, evo? Najbolji kažem, nije ti Real lige. Pa prvi, nije Real, čovjek osvojio... Znam, brate, ne, prvi, ali zadnji... nisam očekivao takav hype. Koliko, 3 poraza ove sezone cele? Arhine, prijatelj, prvo... Čekaj. Ne, prvo, ove godine. Da, ove godine. Ne, vidi, prvo Arhine, prijatelj. Drugo, trenutno najjača ekipa u Evropi. Treći pogled zadnjih 10-15 godina. Osvojili su titula Euroligi koliko i Real. Kako su ponašali... Ma, Pireju, slažem se sve ljudi, ali vam kažem, nisam Gregi očekivao takav kvantni skok u euforiji. Gledaj, da znači, smo igrali... U četvrtak bi očekivao zašto dolazi Real. Čovječe, juče protiv Olimpije bilo skoro 16.000. Da dođe Asvel sutra, to je, eto, u utorak. To je ono na... Da dođe Asvel sutra, bilo bi ludilo. Ali ne bi bila takva euforija, to pretpostavljam. Pa gledaj, vidi ovo. Znači, prva stvar. Igraš protiv ekipe koja je do ovog momenta najbolja ekipa u Euroligi, najviše pokazala, najstabilnija i tako dalje. Koja je veliko ime košarkaško, da se ne lažemo. Druga stvar. Partizan u ovom trenutku je ekipa u najboljoj formi u cijeloj Evropi. Znači, igra se najbolja košarka. Ako ništa drugo, to je razlog da dođeš da gledaš utakmicu. Treća stvar, naravno, cijela ta priča... Samo me čudi što se nije desilo protiv Makabija. Navijački. Ili... Bilo je protiv Makabija. Protiv Makabija ali je bila... nije bio ovaj hype. Ali, ljudi, ali, vidi... su, danima pre utakmice je samo o tome pričano. Zato što... Zato hoću ti kažem, znaš, zato... ono, od... Ali Aleštine, znaš, ono, tu ljudi koji... Uvijek zato što si, plasman. Jeste. Znači, Makabi ti je neka osma utakmica u Euroligi, ovo je 30. utakmica, bliži se kraj, svaka utakmica je sve bitnija i bitnija, sve a si da, bliži cilju. Da, da te podsjetim, blizu su i svi oni trijumfi i, što je bitno, trijumf u gradsko-prigradskom meču. E, pa ja mislim da je to... Ja mislim da je, Efes na strani bio game changer koji se desio odmah posle... Jeste, da. Onog veliko, znači imao si dva velika preokreta, plus ovo što je Milenko rekao, plus taj moment da je FS bio. Na. Što Crk kaže da ti ovo arhineprijatelj, da imaš tu neku navijačku priču. A ne, arhineprijatelj, ali čoveče, preko 10.000 ljudi čoveč. Peva na grčkom. Ma dobro, pevali su, mislim, od uvek to je ali ono, istorijski gledam, to je na Instagram. to je common knowledge, brate, Gavri Munjan. Čekaj da ne prekidamo Milenka, samo da ti kažem. Ali istorijski je bitno. Meni je više šokiralo to što se stvorila ta svečarska, da ne kažem, svadbarska atmosfera i mi kao klub nismo, odnosno ekipa nije poklekla po time, nego si odigrao jedan master klas napadački. Najboljoj ekipi si dao 90 poena. O svemu tome ja pričam. Sa izuzetkom krize u trećoj četvrtini, kada su došli na 6, mi smo njih
praktično pregazili. Zgazili. Pregazili. Okej, okay, bez trenera prvog su bili, verovatno bi to da. Malo dodalo, ovaj, začinilo bi utakmicu, ali ono što nam je bio veliki minus na početku sezone gdje smo grdne utakmice pogubili povrede. Ovaj, u posljednje, ne, ovdje nije delovalo kad je Dante, komandante preuzeo palicu, ja, ti... nije delovalo da mogu da nas ugroze. Ne, znači, ne, ti si jasno. Igrača koji će vjerojatno biti MVP zadržao na koliko? Na 6, 7? Upravo ti o tome... Šest. S Lukasu pričaš ovo. Ne, s Lukasom. Vezenkov. Nego... Vezenkov. Ovaj Bugarin. A s Lukas je 7 puta asistirao, asistirao prvom redu. Izašao je tek iz povrede, ali nije bito, hoću ti kažem... Čovječe, savršeno pripremljen utakmicu. Ma bre, šta ja kažem? Ja ti samo kažem da, sam se, da se to me, u mojoj glavi desilo ovako, preko noći odjednom. Nije. Znaš, svo vreme, mi smo, brate, bili u euforiji za svaku utakmicu. Pre 106 dana, pre 106 dana sam ja ovog čovjeka ovdje ispalio jer sam popravio veš mašinu i nisam otišao sa njim u Ljubljanu. Bar ti je došao cigan da ti popravio veš mašinu. Pre 106, pre 106 dana. Kako se to veze? Šta ima veze jer pre 106 dana... Da se popravio baš. Jel treba da ti... O, popravio sam, hvala Bogu. Da li treba jel da imaš ti telefon, majstor? Da li... imam, naravno. Da li treba da ti pokazujem screenshotove? Sačuvao sam, nisam bio ovaj dokon. Komentare, znači uvrede... Pa znam, ali ti nisi nikad dovoljno... Ti nisi dovoljno verovao kao što sam ja. Ko nije verovao? Pa u klub nisi verovao. Čim ja nisi krenuo u Ljubljanu? Ja sam u Željka verovao 101% uvek. Znači, ajde da krenemo. Ne, stani, polako. God da se nisam basket. Sad opet guraš priču u neku desu temu. Ajde, nema vezi. Hoću ti kažem, su se stvari nevjerovatno promenile od 9. odnosno 11. decembra, tad smo igrali u Ljubljani. Slažem se. Napravili smo polukrug. Ja se nadam da nećemo ponovo da idemo u tom smeru, jer ja sam siguran da oni koji su naseli na propagandu i koji su krenuli da prozivaju Željka da bi ponovo opet obrnuli ćurak i opet bi bili problem. Ne, ne može više. Svi od Nanelija do... To je ono što sam ti pričao. Egzuma. Izvini. Što sam ti pričao kad je bio Nice i Keln, kad sam ti rekao da ćemo dobiti ovaj tim. Sada nemoj, više... molim te, ne, o košarci da pričaš. Zašto da ne pričam? Pa ja pratim taj basket, samo se ne kurčim da znam. Pratim i ne smiješ u halu. Pratim duže nego što je Milenko živ, ali... Ne kurčiš sad? Se kao neki. Pa da, ovaj, kurčim se za futbol. Realno mislim da sam Beckenbauer za futbol. Za basket nisam, ali hoću ti kažem, to je moment tima. Prosto, kada uđeš u ovakvu seriju, ovaj tim, do Kaunasa nećeš se zaustaviti. Vidi šta ti kažem. Nemoj molim te. Ne, nema šta, nemoj molim te. Nemoj molim te. To je tako. Milenko. Kule, to je tako. Veruj mi. Mi to ćemo sve da. Izdobijati. Ne, nećemo stati. Ne daj Bože, samo neka krucijalna povreda krucijalnog igrača. Sve ostalo, razvaljujemo. Mislim, nemoj kažem molim ti. Ajde. Zato što si u takvom modu, oni bre dišu ko jedan. Te akcije, sada nisu one Željkove iz Fenera kad imaju 17 akcija za pick and roll. Ovo je, brate, ne gledaju se više. Pa mislim, gledam na televiziji pa obraćam pažnju. Stvarno ti kažem, ovaj tim je sada počekao jedan igra. Ne zajebam se. Koliko god sad zvučalo ovo kao bacam floskule, ono, jao mile i to. Ne. Stvarno ti kažem, ovaj, to što si rekao, ni jednog jebenog trenutka, Olympiakos, Driving sam gledao ovako, brate, mrtav vladan, znao sam da dobijam. Prosto. Evo da se složim ja sa Vilijem. I ja sam imao neki utisak sve vreme. Apropo ove priče, njegove i pitanja, ja mislim da je od početka sezone, znači sa tih 11,5 prodatih sezonskih 1000 karata, znači tu je već prva neka, prvi talas euforije. Pa se onda je došla ta prva utakmica sa Armanijem, gde je bila puna arena očekivano, gde smo nažalost izgubili. I ja sam se ono zabrinuo da li će moći da se ponovo generiše ta vrsta pozitivne energije. Pa smo onda vezali tri pobjede. Ali pre toga si Virtus dobio. Ne, posle toga. Pa dobro, ali mislim, kažem ti... Znači, onda si vezao tri pobjede, pa si onda dočekao taj Makabi i tu je bila nova neka euforija, bila fantastična atmosfera, sjećamo se svi. E, onda je usledila kriza i mislim da je moment... Mislim da je moment koji je bez dileme prelomio sezonu, okrenuo, nazovite Nadali kako hoćete. To je jedan, a drugi ona pobjeda protiv Cigana u Euroligaškom onom nazovi derbiju kraj januara, čini mi se, al tako bilo. Da. To je prvo, znači savu, ona koja ne boli zbog Nedovića trke. To je znači prvo nekako i mislim da je tu u takvoj atmosferi
dobiti na takav način. Mangupi u tuđem dvorištu. Jeste, i ako se sećamo, postojala je možda i opravdana sumnja u kvalitete naših igara na gostovanjima, gde smo imali pobedu protiv Panathinaikosa i protiv Fenera, koji u tom trenutku bio u nekoj krizi bez Motlija i Wilbekina, pa i još i to. I bila je neka, da kažem, opravdana neka bojazan da ova ekipa ne može da igra bog zna kako na strani. To je po meni ono baš bila ono, pa ne, ali tad si dobio i Efes, tako? Pre toga si kući. Dobio, pre toga si, mjesec dana pre toga, ne, znači Efes je prvi. Pa Kaunas, jeste. Da. Tad si pa ušao Bayern, nekoliko krupnih skalpova. Pa Bayern, pa Bologna. Pa onda izgubiš, izvini, pa izgubiš kup, 20 razlike izgubiš u kupu. Znači jedan jako težak poraz, realno težak, bez obzira što smo igrali bez dva igrača i tako dalje. I onda se desi Fenerbahče. Desi se Fenerbahče, gde je takođe bila ono neviđena euforija i potraga za ulaznicama i tako dalje. Znači imali smo mi te, neću kažem nalete, nego mi smo više imali tu euforiju nego što je nismo imali. Znači nismo imali samo možda u par utakmica, a i tu smo imali po 14-15 hiljada ljudi. Ovaj. Da, mi je tako posjeta, da meni mislim upravo da je bio Efes 14 hiljada i nešto. Jest. Ali bila divna atmosfera, to smo se tada složili. Da. Dakle, vidi, po meni treba biti pošten. Znači sad kao reći niste verovali ove igrače. Mi smo se pre 3 meseca plus minus nedelju dve pitali šta je sa Nanelim, da li će ostati, sećate se, nije ulazio puđu protiv studentskog centra, da, 10 poena. A nije sve išlo tako glatko i nije sve bilo, eto, pokazalo se, naravno, ali imaš i kontraprimer. Bogu hvala da, ovaj, da Željko zna zašto doveo Nanelim, imaš, ali bio i on u krizi. E, to je isto još jedna stvar, jer baš smo juče prekjuče na ovoj nekoj našoj proširenoj grupi imali kao mini diskusiju ko je omiljen igrač ljudima Partizana. I sad, verovatno, ako gledamo sve u obzir i neki prosek izlačimo, to je Matias Lesor, ali čini mi se da su ozbiljan fan klub. Exum i Panter i znači Zaharije. Ja sam glasao za Badara. Vidim. Dakle, pa Petrol. Ova, da, koga si to doteraš, da, došao. Da, da, slažem se. Ova, znači kad nije bio ništa. Je. Navijači Partizana su jako zavoleli ovu ekipu i ova ekipa im vraća što na parketu, što ono atmosferom pre, posle utakmice, slavlje sa navijačima, uzimanje mikrofona, vrtenje megafon, barjaka, magnetofona, što kaže inače. Da, tako da ovaj, sve to ide u nekom lepom smeru i sve to jeste jako bitno. Međutim, najbitnije je ono na parketu, a to je da smo mi dobili, opet kažem, prvoplasiranu ekipu Evrolige, ekipu koja je u 23 utakmice do ove beogradske u ovoj kalendarskoj godini imala skor 21-2. Ta dva poraza su bila jedan u Monaku na jednu loptu i drugi poraz od Olimpije u Milanu, koja je možda u najboljoj formi unazad mesec i po dana. Samo pa, dve imali dve, su sad dva poraza. Nas su došli sa 7 ili 8 pobjeda. Kako, brate? Kalendarskoj godini, nove godine, rekao sam lepo. Dobro, znači, dobro. Zadnje 23 utakmice. To smo počeli, da. Šor, u martu nisu imali nijedan. Brate, evo, imali su 9 poraza u dobroj ligi. Pre nego što Milenko sve ispojluje, ja ću da kažem kao like, par zapažanja. Gledao sam ni na televizoru, nego na laptopu, jer sam se kandidovao za titulu najboljeg drugara meseca i ustupio sam kartu mom drugaru koji je došao iz Abu Dhabija. A sad je našao. Da, ponosnom vlasniku sezonske iz, koja je to sezona, 87-88 kup šampiona, Buržujićina. Pošto naravno nemoguće doći do karte, ja sam rekao, evo ti moja. Mogu ti reći, bolje se vidi kad gledaš na TV nego kad sediš u Fashion and Friends sektoru. Nekako vidiš i malo igre. Mene je fascinirala disciplina svih 40. Ma, vidi. Potpuno sam bio fasciniran pristupom igri, poštovanjem nekih dogovora, očigledno. Pa ovih faulova na onom Mustafi faulu. Ja sam samo to pričao 2019. Znaš.
E, ovaj, dobro, KSJP deo, ovaj... Ćao, Dule! Znači, i ono kad smo bili u najvećoj krizi onih prvih... Nemaš viziju, brate. Prvih šest minuta treće četvrtine smo mi bili na dva poena onih po Petrovu. Da, spustili su sa 14 na 4. Da, oni su 10 ili... Da, bilo je 10-2. E, ali šta je bitno? Oni su dali 10 za tih 5,5 minuta. Znači, i to obično je neki kontranapada. Da, oni sečeš. Su dali 10. Znači, mi smo, iako smo potpuno pukli organizacionu napadu, pravili greške, mi smo i dalje držali kakvu takvu odbranu i to je po meni spasilo tu prednost i uvelo nas u laganu završnicu. Jeste. E sad, ono, bukvalno ne znaš koga bi istakao na utakmici. Svi su imali, pa čak i Aleksa koji je najviše, lepo da kažeš, nekih grešaka imao, tipa onaj nepotreban faul na onom, kako se zove, onaj McKissick. A dobro, to znači, da. U posljednjoj sekundi gde ga je ovaj ex-kum spakovao i ovaj ga... Ali onda je dao jako bitan koš, da smo zabagovali i obembeno je odigrao odlično. I on je, da, da. On je pomenuo krenuo utakmicu. Par nekih ono, bačenih levih lopti, pa okrenuo je realno ex-kum sa prvo onom trojkom. Ne, posle krize u drugoj četvrtini. Prvo trojka posle krize, a onda ovaj pametan ulaz za faul. I tu smo 5-0 napravili i vratili prednost na dvocifrenu. Ali ovaj drugo što mislim ono je po meni sigurno akcija do sada godine. Ona je lepo ster. Ovaj i prosto mi je žao što su onda u senku pali oni dribling za tri na Nilijev i ono dodavanje bez gledanja Lesorova pa Petroku su fenomenalne akcije potpuno. Znači, im je bilo i lepo za oko. I ona asistencija Pantera kroz onu. Da, i celu odbranu. I Panter onih karakterističnih trojki sa 9 metara koliko preko hoćeš. Fala. Ne, ona je bila dobra sekvenca kad je dalje Madar izgubio loptu. Pa kontranapad s Lukas, on mu je ukrao sa leđa, bacio Lesor Panteru i Panter iz natrčavanja trojku. Da. Tu je puklo, znači tu je sve puklo i jednostavno ta druga i četvrta četvrtina je u zonu četvrtu četvrtinu protiv Monaka i treću četvrtinu protiv Albe, verovatno naša najbolja košarka ove godine i protiv Efesa. Najbolja košarka, to kao kad Nova kaže igram svoj najbolji tenis. Šta to znači, bre? Nova koji je bio u areni a tenis. Grobar, da. Jedna stvar, ova akcija kada je Madar izgubio loptu pa je oteo s Lukasu i ovaj razigrao. Meni je ta akcija ono, emituje samopouzdanje i pokazuje koliko se ceo tim digao na tim dobrim igrama i na talasu dobrih rezultata. To mi je fantastičan kontrapunkt ili kontraprimer u odnosu na fudbal. Gde igrači koji su jesenas delovali fantastično, igrači koji su eto Bundesligaša dobili dva puta bez primljenog gola, sada ne mogu da probiju sunicu, ne mogu da probiju ono štoperski bedem radnika iz Surdulice. Predrag Luka i eto koliko znači samopouzdanje u sportu. Upravo ti zato kažem. Evo sad stojim iza svojih reči. Kaunas je mesto gde ćemo videti gde smo. Dote dolazimo... Polako, ajde, utakmica, daleko je Kaunas mnogo, nemoj da letimo, tako smo i jesenas ja ne letim, leteli, ja, pa smo dobili od šerifa, ono, ponosili. Moje mišljenje i moje, ono... Dobro. Feeling, imaš feeling da ćemo... Da. Cecil Tar Heel, čekaj prvo, alo. Kako se zove, treba pomenuti posetu, koja zvanično 20.000 i 3 gledalca su bili u areni. Mada evo, Tegeltija kaže da je Marša Glikman zamolio Savića da se ne publikuje da je bilo 27.000 ljudi. Kako se zove, šalo na stranu, to je, ne znam, peta ili šesta najbolja poseta Evrolige u svojoj istoriji, a prvih sedam.
Mislim da je 7. Ne, ne, 7. 7, 100%, 2 Panathinaikus i posto toga Cigan. I onda, da, Cigan. 100%. Ali oni su imali 26 nekih fantomskih. Pa da, ali je Jordi zamolio da, da objave da je 24, a ne 26. U svakom slučaju, do kraja regularnog dijela Eurolige, prvih 10 će biti naš. Da, i evo, ono, da, i, da, malo, malo, mala digresija, ali vezana za tu temu, gledao sam, ne znam, baš sad, košarkaši Reala se zahvaljuju navijačima kao na neverovatnoj podršci koju su imali u Bolonji. I gledaš onaj, onu skelu, onu skelu, bukvalno ono 136, razumeš? Ultras sud, oni, brate, Realovi. A 28 nekih zastava na dve motke, zastave, neki transparenti, sad čujem. Jesu odručili. To je kao Plava unija. Da, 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 izgleda da ih je više, znaš. Svi ćete se sti, jebote, svi ćete se sti. Tako da je stvarno neverovatno ovo što se dešava i ajde da uživamo i ajde se nadamo da ćemo da ostvarimo još koju pobedu do kraja regularnog dela i onda šta Bog da u četvrtfinalu. Samo pa jedna, evo, već sutra recimo. Da. Samo još jedna stvar vezana za utakmicu. Skinuto je prokletstvo Lodre Mozera. E, da. Dobro, da. Koliko je bilo? 9 ili 10? 12. 12. Da. Evo. 12 utakmice u kojima je on sudio Partizanu, ni na jednoj nismo pobedili. I tu pobedili. Da budemo ruku na srce. Milenko je rekao da je on najgori sudija. Gaza se nije složio. Ali onda su... Suđenje je bilo korektno. Suva statistika je pokazala da je Lothar Mozer ono, onaj Pink Panther, brate, sa fantomkom što dođe i opljačka. Vidi, da. Ja najviše prezirem Angulicu, a vrlo brzo ćemo vidjeti da ni on ni Lothar Mozer nisu vjerojatno najgori, pošto ali, sutra sude Rižik i... Ana Panther. Ovo Ana Panther, da. Tvoj imenjak je zapravo više jeo govna protiv ove Olimpijakosa nego Lothar Mozer. Vilius. Da, znam. Mene je iznervirao Lothar Mozer sa onim faulom u napadu Ledeja u trećem, četvrtom minutu utakmice. Ako se sjećate, ono kad je zidao dole ne znam koga, kad se onaj bacio. Da. I ovaj, mislio sam, i bilo je u prvoj četvrtini par nekih zaista sumnjih odluka. Vili. Fal nije izlazio iz reketa, nijednom se nije suđeno tri. Za moj posle toga se pobrinula Jezdić, Šljivarak. Ali posle toga zaista korektno suđenje. Kako je inače imamo suđenje, ovo je svaka utakmica ovakva. To je obra efekt. Bio je još jedan neki ono moment u četvrtoj četvrtini, neki baš smešan, ne mogu sad da se setim šta je bilo. Ma mislim, bio attention hor sve vreme, ono, na mešto je sat, ne znam, jeo govna, ovaj... Bilo je 3 sekunde, bilo je ponovljenih slobodnih bacanja. Ne, to je okej, to je okej. Ta pravila oko to, tih Hokajova i tih sranja ovih. O, nema više opsidu u basketu. Da, ovaj, dosta su se izvedela, meni apsolutno ono, pola odluka nisu jasne. Kao da gledam vaterpolo, ne znam ko je koga uvatio za jaja. Znaš, ali kao okej. Okay. Ne, da je sreće da uvijek imamo ovakvo suđenje i neka bude, eto, demantovom je Lothar Mozer. Mada nisam sam sebe demantovao kad sam video tu ovaj, statistiku. Ovaj, tako da, opet kažem, ja sutra bojim se ove sudijske Rižik, trojke. Patrick. I onaj ćelavi Izraelac što nam sudi u Trentu onda kad smo bili. Ako se sjećaš. Pa u napadu. Jest. Da kažem, sutra 90-75, identičan rezultat za raz. Evo. Eto, ko želi, nek uplati tačan rezultat. I nek baci biti dva. Ovaj, kako se zove, uglavnom to je mislim to što se tiče Olimpijakusa, pomenuli smo sada da eto, kaže Gaza, Sesila Danteovog Ćaleta da istaknemo Jordanovog saigrača sa našeg sveučilišta Severna Karolina koji je dao jednu jako ohrabrujuću izjavu, čini mi se, posle utakmice, gde je rekao da sine, ovde nas vole. Može da vidi svog sina dugo godina u dresu Partizana. A još kaže, ako se Partizan odluči da mu ponudi novi ugovor. mislim da je to ono što bi rekli Englezi, no brainer. Mislim da je to nešto što mora biti prioritet. On i Lesor na leto, ali ajde, doći ćemo do toga. Zaboravio sam još jedan moment u vezi Exhuma, a to je kada... sa loptom pretrčava čovjeka bez lopte i opušteno da li zakucao ili položio, ali šta bi bilo da nema guzove, da nije došao 10 dobro, ali možda su zamenili u Čigoti onog lažnog ekshuma što je bio
kod nas u oktobru na pripremu. Da, možda je bila priča. Bio je dvojnik, da, da. Da to možda nije taj igrač. A, nisam upućen u tu priču. Uglavnom, zaista još jednom je pokazao ono da je tata ove igre. Naravno, treba pohvaliti i ostale igrače i Papa Petrova sa na kraju krajeva onom jako bitnom trojku, dve bitne trojke. Ovaj, imao je i tri promašene otvorene, ali ajde, dva od pet, sasvim dobro. Sad ću ti reći kao ovaj gledalac TV prenosa, on se iskidao posle ta dva promaša. Baš vidiš koliko se nervira, koliko mu je stalo, tako da mi je toliko drago bilo kad je on prvo ubacio da... Naneli isto, je možda Berka. Jedna od najboljih partija, jako je... Jedna od najzrelijih, čak i defanzivno, jako, jako dobro. Da, imao je par puta, onaj, dopustio onaj backdoor, ali dobro, to sam rekao i posle utakmice odmah. On je najjače oružje, realno. Ne možeš, ti igraš protiv takvih igrača, jednostavno ne možeš ti da odigraš savršenu utakmicu, to je nemoguće. Tako da, sve u svemu, ovo je bila utakmica i za pamćenje, što se kaže. I nadam se da ćemo ponoviti tako izdanje bar u jednoj od ove dve koje nam prestoje ove sedmice. Ja bih ove katonsku džubred da istresemo posle što bude. Slažem se. Hoćemo na Cedoli. Može. Na Mutanta. Može. Iskreno, sad gledam baš rezultate juče širom Evrope. Tofoš je dobio Efes. Breša dobila Milano, Limož dobio Monako. Šta je poenta priče? Da euroligaške ekipe u ovom rasporedu, u ovom ritmu... Limož zbog Duleta, tako. Da. Dosta se muče u domaćim prvenstvima. I sad, gotovo sve ostale euroligaške ekipe imaju tu vrstu luksuza da ne zavise od domaćeg prvenstva u smislu budućeg igranja Evrolige. Znači, a opet to neke evroligaške ekipe imaju taj luksus da mogu da odlože utakmice domaćeg prvenstva. I to je tačno, da. Tako da. Ili da igraju same protiv sebe. Da. Ili to da imaju dve utakmice realno manje u sezoni. Partizan nema taj luksus. Partizan mora da pristupi ABA ligi kao nečemu što je od krucijalne važnosti, ako hoćete i za budućnost kluba. I u svetlu toga ova pobjeda juče protiv CDVita Olimpije, koja je zaista u očajnoj formi, u teškom kanalu, na način na koji je izvojevana je zlata vredna. Znači, dobro je kad dobiješ utakmicu gde nisi igrao dobro, i naravno, dobro je što smo skinuli jednu od tih te preostale, koliko su još 3-4 do kraja ABA lige, dakle imamo 3-4, ako hoćete, i finala. Koliko god možda zvučalo dramatično, ali stvarno je tako. Juče nam je ova utakmica pokazala da ne možemo i ne smemo da se opuštamo. Ja sam se nadao, imajući vidu kako jeste, su... Jeste, se opuštaš. Imao sam, ali... Gori, jeste, jeste. Toga što su oni u jako jeste, lošoj formi. Ali oni, zaista su delovali okay, kao... Bez trenera i... Oni su bili u jako lošoj formi poslednjih nekoliko puta kad su nas dobili. Taj tim nama ne leži. Nije baš, nije, prosto... evo recimo... Mislim, dva puta je Golemac sebe spasao otkaza da, tako što je pobedio Partizan. Ali setimo se, ova prva utakmica u Ljubljani ove sezone, tri ili četiri dana pre toga su na domaćem terenu igrali, mislim, protiv Ulma i oborili rekord klubski po broju pogođenih trojki, možda čak i Evrokupa sa nekih 18, 19, 20 trojki pogođenih. Tako da nije baš ovo što igraju posljednjih mjesec dana je ono grupa građana nivo. Znači to je nivo Filipovski dani u Partizanu, znači ono. Imali smo sreću i da ne igraju dva ne igraju visoka igrača, Begović, znači posebno u ovoj situaciji gdje smo mi bez Balše i Lesora. Jeste. Imali smo sreće, treba to reći. Imali smo sreće i ono što je, da kažem, činjenica je da nisu oni igrali ne znam kakvu utakmicu. Pogodili su dosta toga u prvom poluvremenu, u drugom nisu ništa. Dali su dve trojke i ispromašivali se. Ali cripple fight u posljednjoj četvrtini. Koliko? 5 napada, 7, pet minuta nisu dali koš, tako je bilo? Da, pa i mi onih 5 napada. Time i kazoni drugi, što su u South Parku bili. Time! Time i naši skoro. Treba istaći, da, ja sam se nadao sam se da će ti, po znacima nada, drugo poziciji, da će da odigraju mnogo bolje. Osim Trife, Anđušić, Vukčević,
šta ti ja znam. Jedini koji je zaista igrao dobro, to je Trifa i on je po meni igrač utakmice. Sigurno. Ona trojka, koš uz faul, skok, odbrana, pa još jedan skok, pa treći skok, pa nova odbrana. Faul, koš. Rekao sam faul, koš, s tim što nije postigao bacanje, ali nebitno. Definitivno je on je neko, ko, znači ona njegova trojka je možda i najbitniji koš na utakmici i trojka Papa Petru. U jako bitnom momentu. I ono što nije dobro je da smo morali da igramo sa 29 minuta Ledeja i, ili ne, Pantera, a 27 čini mi se Ledeja. I to je petici uglavnom. Da, ono što je Željko rekao na konferenciji, kaže da mi neko pričao da će moja jedina petica u sastavu danas odigra 12. 17 minuta. Mislim manje. 17 je rekao. Manje odigrao. Manje. Možda je pogrešio. Ja mislim da je rekao. Nije, 12 ili 14. Napravio je tri lične, jako brzo, četvrtu i... Kažem šta je rekao na konferenciji. Ne, možda je pogrešio, ali 12 ili 14, nisam siguran. To nije bio plan, sigurno. Nije sigurno bio plan. On jeste... Tu smo opet imali sreću da su Ilija i ovaj... Kosi napravili isto brze penale. Inače, ovaj da je Matković bio pod košem... Pa dobro, sad, mislim i on je... Šta znam, on igra poštenu utakmicu. Jeste. I onako super momak, ono, majke mi, ono, ponašanje, retko se viđa onako fair ponašanje. Da neko, ni jednu odluku nije ono, mislim, nešto... Mislim, Matković. Pa da. Hercegovac. Tako da, ajde kažem, možda smo mogli manje da se potrošimo, mislim, mogli smo sigurno. Stvarno smo odigrali jedan loših utakmica u sezoni, nije htjelo ništa da uđe. Bilo je nekoliko potpuno otvorenih šuteva, bilo je nekih... Zicera. Panter onih njegovih poludistanci koje je pogađao zatvorenih očiju, ništa nije htjelo da uđe. Dante je promašio 2-3 slobodna bacanja i tako dalje. Naneli nije postigao ništa, čak je bio onaj jedan moment kada je Ferrell dobio tehničku, tad je Avramović, da Avramović trebao šutne dva bacanja, Ferrell dobio tehničku i Aleksa mu daje loptu kao ajde šutni, on kaže u fazonu kao ne ide me ništa danas, ajde ti šutni. I Aleksa promaši to prvo, ali pogodi ovaj druga dva. Sve u svemu, vidjeli smo još jedno lepo kucanje Egzuma. Vidjeli smo onu spektakularnu, nevjerojatnu trojku Ledeja sa jedne noge, sa 10 metara, eto mali, ako možemo da kažemo, baš mali ono payback za ono, onog ludaka kome ime ne želim ni da spomenem. U Istri hali 2000, koje je to bilo, 14. godine. Da. Ono što sam ja bio. Da. Naravno da si bio. Tako da, što je, ajte, da zaključim sa Željkom i njegovom izjavom. Tri razlike, dva bodića i idemo dalje. Šta sad? Da, analiza na mjestu, ne znam da li išta više može da se kaže o samom parketu i o utakmici. Ono što sam ja hteo da naglasim je da smo videli odličnu odluku da se omogući besplatan ulaz u dvoranu. Mislim definitivno nije potrebno stimulisati posjetno Partizanovim utakmicama ove sezone, ali je ovo jako po meni lep gest kluba da omogući i nekim ljudima, pre svega našim namlađenim navijačima koji možda ne mogu da gledaju svaku utakmicu, da im omogući da uživo posmatraju svoje idole. To mi se jako dopalo i ne potpuno nepovezano sa tim otvaranje butika u onom kontejneru na platovu sa strane gde je lopta. Obeduješ iz kontejnera. Shoppingujem iz kontejnera. To je dobra ciganska pesma, realno. shoppingujem iz kontejnera. U svakom slučaju, oni redovi ispred Sportsko centar stadion Novog Merkatora ispred dvorane u 17 časova, mislim da je to fantastična slika i da se na ovakvim utakmicama neguju neke buduće generacije naših navijača. I da, prva od tri utakmice bez partijskog neprijatelja broj 1, sad dolazi ova najosjetivija u Železniku tu. Da, kad smo kod partijskog neprijatelja broj 1, moramo da spomenemo da je poveo navijenje KK Cameron. Da, to je protiv Olimpijakosa, to je stvarno... Našoj kući. I šta ste da kažeš? Još jedna stvar, samo imamo već, sad je već postala tradicija da se utakmice, očigledno postoji neka vrsta
respekta i na relaciji PR Partizana i PR CDVita Olimpije ili marketing tim ili ko se već to pita, ali uvek postoji neka vrsta agende ili ne znam kako da nazvim. To je onih gospodina koga je Tegeltija vikao kad smo bili u Tivoli. Da, da, da. Ali šalu na stranu, jučerašnja utakmica je ono bio jedan znak podrške ljudima koji su oboleli od epilepsije, pa ajde to da spomenemo, tako da prošli put je, ne znam, bilo ono retro dresovi, retro priče iz sezone 78-79, tako da ajde, to su neke, naravno ne možemo kažemo da je ne, ajde sad osvrtna bolest lepa stvar, ali ajde, ruku na ti ljudi i ti, važno je. Da. Ruku na srce, ta Olimpija ili sada C doli, znamo koliko nam ne leže, ali ako ćemo reći, mnogo mi je draži Mutant ili manje gadan. Ma da, naravno. Znate već koga. Pa ne, takvo rivalstvo želiš da imaš i to je popuno normalno. Ono što nije normalno je da ovi drugi igraju sami sa sobom i da sami sebi određuju kada će da nastupaju, da sami sebi zakazuju, odkazuju utakmice. Ali to je jedna šira priča, tužna priča o ABA ligi. A to je moguće samo u privatnoj ligi Željko Bradovića. Da. E, da, još jedan moment jako smešan. Posle gledam konferenciju za štampu i Miro Alilović, koji inače, znači, vodio je 10 puta bolje od pomoćnog trenera Olimpijakosa. Znači, odlično čovjek vodi utakmicu. Što piču prvo na slovenačkom pa na srpskom. I ne znam, mislim, ne znam slovenački, aj ti to, Gazo, možda bolje može da proceniš, ali mnogo bolje mi nešto djeluje ono srpskom što priča nego pa istu stvar je rekao. Da? Pa ne, istu stvar, ali nekako mi, da li možda zbog jezika, barijere, ne znam. Kušakaški jezik je srpski. Da, moguće. Ali je simpatično kaže, to. Kad kaže žoga, ti već malo Ampak. Izgubiš koncentraciju. Da. Žogo. Žogo zmago. Da. Više da smo završili košarkaški blok sutra, to je Barsa. Vama već danas da izgazimo ove... Šta očekujete? Barsu da dobijemo. Pa rekao je čovjek 90-75. To... Mislim da vas ozbiljne koji pratite košarku. Hoćeš da kažeš da je Vili neozbiljno. Posipa pepelom, kao i posle Kjela. Samo nastavi da ne dolaziš na utakmice i sve će biti u redu. Pa ne dolazim. Hvala što ne dolaziš. Znači ja sam mobigovan ovde. Ja ću... Mi tu. Očekujem jednu tešku utakmicu, pravu prvenstvenu. Šalu na stranu. Gospodine. Miljenko, pa ti prešao sportski žurnal, je li? Da. ne znam, Barsa, ekipa koja igra dosta lošije od svog kvaliteta koji ima u rosteru. Neke stvari, koliko čujem, ne funkcionišu baš tamo najbolje, a to je neko relacije igrač i trener. Ali, i to je i dalje vrhunski trener i to su i dalje vrhunski Rastu igrači. Rastu više Juventu, koliko? Do 10, 16, 18, 19? Tako, da. Dobili su Panathinaikos u Atini, iako su dosta loše počeli prvu četvrtinu, dosta loše delovali, dobili su na suvi kvalitet. Kompletni su, jel da? Jesu. Real nam dolazi bez Ljulja, što nije mala stvar. Ali ovdje su svi tu, i Jan, i Mirotić, i... Jesu. Svi su tu, svi su zdravi. Svi te rola. Da. Tako da, vidjet ćemo. Eto, kažem opet, neverovatna stvar, danas smo dobili neku informaciju da smo prvi put u istoriji kladionica favoriti protiv Barcelone. To je samo dokaz. I to je ono, pričali smo kad je fudbal bio, ono, respekt, ovo, da. Ono, ja mislim da stvarno, ono, svi ti timovi, jer mi previše razmišljamo iz ugla našeg nekog gledišta. A, što je ono što Gogec kaže, i drugi timovi imaju svoje neke računice, navijači drugih timova takođe. A mislim da se svi oni plaše, ono, Beograda, ove atmosfere. Svi se plaše Željko Bradovića i da. Na kraju krajeva sad već razmišljaju aktivno o četvrtfinalu. U Štark Areni isto razmišljaju. Plaše se Željko Bradovića i ono susreta sa njim u knockout fazi. Mislim, to niko ne želi se. Pa ne znam, mislim da to Lalo Lučić rekao da je tipa kad je play-off serija kao na 3 dobijene, kad se tu igra ono 10 dana, 15 dana, kaže izgubi po 5-6 kilo u te dve nedelje. Kaže od nervoze, od... tako da mogu misliti, ne znam, ovog
mučenog Ćusa Matea, razumeš, koji u prvoj sezoni svojoj na klupi Reala, razumeš, dođeš, igraš protiv Željka Obradovića, play-off recimo. Znači nije mala stvar. Pa onda Šarunas, kome se drma stolica, kome po nekim najavama ostaće u Barceloni sljedeće sezone samo ako uzme Euroligu, i to zbog toga što ima ugovor u to. Inače, kao ne bi ga ni tako zadržali. Ovaj, jedino je tu po meni Barcoka siguran. Pa nije i Obradović, ako bude četvrti, Saša Obradović, ovaj, Monako. Mada s njima zaista teško ćemo se susresti, ali, ali ni on nije siguran što se tiče tog posla. Tako da svi tu treneri su na nekoj ivici, mislim, tu će bude strašno nervoza. Vidiš, kao, kao što rekoš, ovi analitičari iz Republike, svi gube namerno, obismišljavaju utakmicu. Nemoj, da bi nemoj, izbjegli... ostavi to za sledeće. Spojleš nam rubriku. Da bi izbjegli FNP. Ništa, ljudi, ajde, kogod sutra bude u areni ili danas, ako budete sutra slušali ovo... Prvo na protestu, i, kao, kao, kao što onda, hoćete, nema šansa. I kad petak, kad montiraš. Petak protiv Reala, dakle, ajmo svi kao jedan, da grmi, braćo, da se trese i da, da, da probamo dobijemo ove španske, da obesmislimo ove, i ove, ove smradove što nisu htjeli da spuste ljude. Da, ove, da, da, ove što neće. I da, lepo bi bilo da dočekamo lepo veselog, pa i Mirotića. I Mirotića. Da, da. Ovaj, i o, Nigel odnosno, Williams odnosno, gosa. I ne samo njega, nego i Hezonju. Da, i Džanu. Da, skandira, i Džana na musu. Da. Prate, pa pola tima naši. Je. Da, da. Svi osim Tavaresa. Mada i on je, njega možemo da usvojimo, on je sa Zelenorskih ostrava. Može Riki da bude obrci koji. Jesmo imali još nešto ili... Pa ništa, to je to. Puta bar sa... A Trifa, mikrofonka? Rekao sam, pomenut je, pohvaljen je. Ne preti se histi. Pa onda... Anda Kaljač. Redovne, a? Kaljač. Ajde. Nikada u svom životu nisam video nikakvu drogu. Kada sam imao 17 godina, igrala se utakmica Željezničar Crvena zvezda, kup je bila neka utakmica, u sredu smo išli, malo nas išli iz Beograda. Tada sam prvi i posljednji put video kako neki momci duvaju lepak. I sa njima se posvađao, da ne objašnjavam što je dalje bilo, i to je bilo negde između Adaševaca i Vinkovaca. Septička jama. Idemo udahni. Lagano. Idemo lagano, oh, idemo kronološki, idemo kronološki, pa vi dodajte kako što imate. Ovo je posle pobjede u Istanbulu. Partizan pobedio, ali pao na tabeli. To je Sportal. Šta je s tim budalo? Onda imamo Nova Sport, opozicija Nova Sport. Partizan ogolio Rasulu u Efesu. Larkin zaratio sa navijačima, psovo je udurio na Atamana. Foto. Znači, ona tendencija umanjivanja svake pobjede Partizana. A ide. Ko je to pozicija? To je Vuk Jerebić piše, ko? A, da. Ja imam sport klub. Ovo je bilo pre njihove utakmice u Barceloni. Zvezda je sad najopasnija. Da li može da kroji vrh tabele? U tom trenutku još uvijek nisu krenuli da obesmišljavaju i da gube namerno. A onda kaže, posle utakmice, isto sport klub, hrabra zvezda pala u Barceloni, znak uzvika. Čudesni Kampaco nije mogao sam u drami u Blaugrani. E, ja imam, ne znam ko je ovo izvor, ali kaže, kada Argentinci zaplešu tango, uz odbranu Lazarević i Dejavi Petruševa, Bonžovi se kaže, mogla bi Barsi da zaklecaju kolena. A, nisu zaklecala kolena, ali imamo i ono, aftermat, ovaj, posle te utakmice... Čović i košmarna sezona, nikad se nismo palili na Final Eight. Ne, ne. To je izjava decenije. Apsolutno. Ja, pošto, iz Vorteksa. Čovjek se pravda. Evo, imaš ovaj... Potušiš tolike pare. Imaš vest sa njegovog omiljenog sportala od datuma... Pazi, kad su obrisali vest? Ne, a nije, ne, evo imam i ovdje. A, od datuma 14.7.2022. Da. Čović u cilju zvezda u narednoj sezoni Euroligi, top 8 i više. Normalno, toga. Da. Meni stvarno taj Čović šta je, daje, kako je đubre, glup nije. Je li moguće da čovjek izjavi tako nešto? Pa znaš, moguće, moguće znaš, zato što se obraća glupljima od sebe. Ma vidi, koliko god da su gluplji, postoji ono... Čoviće,
snimak, snimak naroda koji navija za Partizan. Bili snimak nije tačan. Pogledaj tri spina koje su uspeli da proguraju u poslednjih mesec dana i da na taj način potpuno zabašure i, i onaj poraz od nas i sve što je iza toga usledilo. Lesor, krivične prijeve. Čovječe, on je išao u policiju. Trojka Redovića. I da, nikada nismo se palili na final. Evo ovako, mali intermeco fudbalski, nakon što je golman Surdulice odbranio Natku 27. penal. Da. Republika. 27. Na 26. je stao Maler. Maler od broja, ja vama pričam. Dakle, povući taj broj iz upotrebe. Republika. Republika je uradila romansiranu pripovest o golmanu. Naslov, naravno, otkrio da je zvezdaš. Pa slušaj se dovo. Surdulički Brando Gagić zagrbeo posle odbranjenog penala. E, znaš zašto je Brando? Po nekoj seriji. Serija, ja mislim, su srećni ljudi ili ono čup sa blagom ili stižu dolar. Ja, neki Pavić. Pa, jeste, pa ima ovaj, neko je to ovaj brije. Četković glubi golmana. Da, ne znam koja glumi golmana koji se zove Brando. A tu, brate, postoji i onaj, što sam uvek rekao, Boban Čančar. Neki futbaler, ja uvek kažem ono, kad smo bili na istoku u Veti, Boban Čančara. Ako, brate, ne znam, neki retardi. Bože me sačuvaj, brate. Eto, zagrme Brando Gagić. Sportske net. E, ovo je bajanje zle komšinice. Slušajte ovo. Mislite da je dovoljno, znak pitanja? Ovo je način da Partizan ispadne sa dve pobjede do kraja. To je bilo pre Olimpijakosa. Ma ne, bre, oni su, bre... Ono, što kažu, brate, pre je bilo ono, znači, bolje čerka kurva nego sin novinar. To je, znači, nema, brate, dalje. Pozdrav za Trobija. Vratimo se s portalu. Ovo je anketa od 1. marta 23. na Twitteru, koja glasi šta mislite da li će KKCZ uspjeti da se plasira u top 8 sad kad je tu i Kampacu. Šta top 8? Uzet će titulu 63% i bit će teško 37%. Ovog tih 37 objektivnih. Evo opet, Republika je opet fudbal. Ovo je bila reakcija zabrinute javnosti na komentar jednog komentatora sport kluba koji je prenosio utakmicu Češke lige. To je fantastično. Jeste gledali to? Makar je tako. Da. Dakle, naslov Republike. Hoće li prijaviti Olajinku policiji? Komentator pljuvao po Zvezdi i Srbiji. Bruka i sramota sport kluba. Jao Bože. Znači ponovo stavljaju znak jednakosti između... Kakav, to je informirski naslov, mislim. To je ta škola. To je ista škola. Mislim da su igrali protiv Studentskog centra. Ona poseta koju su objavili četvorocifrenu, mada ne znam kako su navukli. 1400 i nešto. I sada ovaj gospodin bez papagaja na ramenu kaže... Zahvalio bih se publici koja je došla u malom broju. Brate, isto kao gospodin novinar koji je ovdje došao. Dakle, došao je jedan novinar. Čestitam, treba doći kada je loša situacija i kada se loše igra, a ne samo kada su velike utakmice, svaka čast, rekao Ivanović. Prisutni novinar je kratko uzvratio hvala coach. A fun fact da to nije rekao prisutni novinar, nego Vujčin jebenika. Pa dobro, on je možda tu bio u svojstvu, novinara, pošto po potrebi je... Ivanović izgleda gore od Keith Richardsa, bukvalno. Znači ja, ono, na šta to liče? To je najmanje idemo problem. Idemo na hit naslov. Crna zvezda, Meridian Bet, na čelu Euroligi, Partizan daleko od top 8. Ili to kako je preneo Meridian Sport, ili šta je ovo već, da. A kako prenosi Mozart, Zvezda u jednom parametru lider Euroligi. Parametar su poeni domaćih igrača. I to oni koji nemaju dvora državljanstva. Mala digresija, ali vezana sa Zvezdicom koji nemaju... Mirko upravo šalje na gruli, sinova učiteljica zove moju ženu da pita je li ima karata za Barcu. Pa da li je realno, jemate šta je bre ovo? E, moj ostoje, jedino sam ja verovao u tebi. E, vratimo se, pazite, ovaj naslov nije od pre dva meseca, ovaj naslov od 24. marta. Nažalost, opet ne vidim izbor ljudi, screenshotujte logo, molim vas. Mozart. Da, Mozart. Playoff kalkulacije, Zvezda se uzda u Nedovićevo trojku, Partizanu najveća pretnja Valencija.
Dakle, oni stvarno misle da ako nas preteknu na 11. mestu zbog Nedovića i Trojkića... Evo, kažem ti, Sportske net, ovo je način da Partizan ispadne iz pobjede do kraja. Inače, Mozart Sport, ne znam da ste videli kreativno tumačenje izjave Marka Pešića. Jeste videli to? Ne. Naslov je bio Marko Pešić najavio poteru Evroligaša za Luko Mitrovićem i Matijasom Lesorom. Ali sa znakom pitanja na kraju. Pri čemu... Pitali su čoveka kao koga biste doveli iz Zvezde i Partizana. I on je pomenuo Lesora. I pomenuo Mitrovića. Sad, što je pomenuo njega, ne znam, ali ajde. Ono. Ali to se odmah protumačilo kako se protumačilo. I izjednačuju se Mitrović i Lesor. E, posljednje od kanalizacije što ima kod mene Republika, to je ovaj spoiler koji si već bacao. Partizan profitira, to je Caps Lockom i Usključenk. A velikani obesmislili Euroligu, namjerno gube iz jednog razloga upitnik. Hmm. Sad, koji je to razlog? Ja ne znam, nikad neću kliknuti, tako neću nikad saznati. Najveći cikli kane je Željko Bradović i on definitivno obesmišljava. Ja mislim da je ono u moru tih ono džubretarskih portala i to Republika ono definitivno broj jeste, jedan. Jeste. Kakav Informer, kakvi ono, preuzeli ne znam, su od Hot Sporta. Što se sporta tiče, ostalo ne pratim toliko, verujem da je slična priča. Ali imaju dobar reality. Ali sport... Vidi ga Vili sad kao cigani. Informer laže, ono, zavlači u svim ono, segmentima osim sporta. Tu su... Da, da, da. Tu su ispravni. Ne, ja pratim zadrugu, boli lepo za te djeljete. Sad tako je. Dobro, ajde da očepimo nosove ove, i da pređemo želje čestitke pozdrave. Vili je hteo da pozdravi neke pevaljke, to znam. Aha! Pozdravi, od Šajle nije bio grobarski duet, pojavio se juče na YouTube-u Teodora Džehverević i Breskvica, molim vas podržite, lajkujte, znači, like and subscribe. Peše Drift, da. Ovo, uglavnom, možemo svi da zapevamo onaj naš hit, Umetnik u ljubavi. Ali pazi, još se nisam usudio da pustim. Teodora je hardcore grobarka, dolazi samo na ABA ligu, ne ide na Euroligu, nije fenserka. Molim lepo. I evo, Stuki kaže da je bila na jugu ovaj, u Rupi. Eto, vidiš. To čemu pričam? Otpratila je Vildozu na Instagramu. Iz Kačareva je, jasno je da su joj ćale Borazer, Beli Djavoli Kačareva. Beli Djavoli, tako. Ajmo, dobro, čemu pričam? Ne, to jeste ozbiljna CV referenca, mislim, to Kačareva štiče ove... A milioni popratilaca na Instagramu? Milioni, koma tri, tako, milioni, koma ti si rekao. Ali ti nisi jedan od njih. A Breskvica 700.000, da. A polako, sad će ovaj duet da digne. Uf. Grmeće, samo grobari, brate, nema to. Ja imam samo jedan pozdrav ove nedelje. Pozdrav za sve učesnike Zlatiborske Lemurijade, treći deo. Šta je to? Pa, kamp na Zlatiboru. Aha, na Zlatiboru. Prijavite u Kruplju. I devojčice, dečake. Lemur, lemi. Ljubi majka i tako dalje. Do sad su uvijek bili, brate, u Kruplju. Nije, jedne godine Krupanj, jedne Zlatiboru. Zlatiborske Lemurijada. A kod Kiće, brate, mora i kod Kiće. A, u Olimpova. Ja, moj da li će Viktor Mikić biti promoter Lemurijade? Ja bi, brate, sklonite decu sa ulica. A moram samo da vam ispričam jedan super događaj, ovako anegdota iz Krupnja. idemo kod kolege bivšeg na slavu. Moniš Krupnje, držko. I to smo nas trojica, ulazimo u Krupanje, što 7-8 uveče. I stava jedna brka. Alkoholičar dotrni. Komandir. I kao, znaš, idemo mi, sad tražimo tu ulicu, gde, mislim, od one četiri u Krupnju. I ovi kaže, stani, brate, evo ga čovjek, znaš. Ja vozim, ja stajem. I on otvara, pa znaš, zinite, gospodine, da li ima negde cvećar? A Burazir ga gleda, nosi zidara, brate, i onu majicu, baj biterku, beži, brate, kako cvećara u grupu, Burazir, kao da kupimo za kemu, ne, brate, tako da, ono, to su moje impresije, Krupnja, dođeš tamo i to je kraj sveta, nema, jest. Nema gde da pređeš. Ali ko se zaputi tamo, nek se obrati, imamo jednu preporuku za Klopu, tako da, eto. Ozbiljno klopu. Jel ima Mondovu zvezdicu? Ima. Ako ima Mondovu zvezdicu, onda ima recenzija. Na Google Maps imate Mondovu recenziju tog eminentnog objekta. Tako da, zapratite Monda preko te recenzije. A moj pozdrav za istinsku legendu Žarka Paspolja, kome je danas rođena. E, da, jeste, da. Ej, ste pozdravili u prošlom ovoga pevača Roze Poze?
Mislim, posljednji pozdrav. Nismo pomenuli. Pa da pomenemo, taj čovjek je realno zadužio tribine i fudbalsku scenu više nego što može bilo ko da sad razume. Ovaj, šta je umro u požaru, tako? E, ja bi... Eto, jebi ga, to su ti, ovaj, nažalost, svi umetnici, tako ću ja kad umrem, tek ćete onda vrednovati šta sam sve uradio, ali dobro. Da te ubijemo odmah. U ljubavi. Da, još da, da. Ajde, kus u Srbiji. Da. Ove, ja bih pozdravio Makarija, pomenutog. Novinara. Našeg brata objasni novinara. Je, pa pomenuto je, znam. Pomenuti je. Ljudi, vjerovatno, sa Sport kluba. I... Komentar ko slučajno nije video, zapitao se na nekoj utakmici. Leglo mu je kao na volej situacije. Da, da. Ko je to prvenstvo bilo uopšte? Češko. Zapitao se da li će... U Liberecu, recimo, dobio crveni karton. Posle nekog udaranja, da li će ovaj otići u policiju. Da. Fridek Mistek, Burazer. Ne, tamo smo se izgubili. Spavali smo u Olomoucu. Olomouc, da. I hotel u Srbiček. During the war anegdota. Da. A Uhersko skladište. To je to, a? Ništa, gledajte Lutera, ima dobrih stvari na... I dođite na protest, ljudi, ovaj, ko može stvarno, znači, ne bilo zapoveđeno, ali ono, mislim da je, da kad prođe sve ovo, kad uzmemo Euroligu, ostaće gorak ukus zbog fudbalskog kluba. Vidimo ne se sutra. Da propade, vidimo zaista. Se sutra, to jest pošto sad slušate već danas stadion pa arena. Ćao. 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 Ćao, brate. Zelim ti prijetna dan.